Maravilhoso. Pogledaj kako stoji kamera i nema ništa, kažeš. Moram se vidjeti što gore, nisko je to dosta. Ma bre, šta? Potrebno držiš to dole. Evo ti, ti snimaj, ajde. Malo jedno. A sad kako ćeš da pomeraš nas? Jeli, jesi... Aleksa, zoom si na mjestu da me diram. Ha? I samo još da se skloniš malo tamo, bit će dobro. Keso, e, idi napravit će tamo glupost, recimo da je kod mene. Ajmo, ne igramo! Amire, ne! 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 Ne
Pa, Pavika. Bravo. Možda možda i u Ligi šampiona bude. Da, da. A je li jel izbacuje evidenciju? Da, da, da. Da, da, namestio se. To je statistika. Dežanin imao 21, on 20. Zadnje što sam ja gledao, evo sad ne stigo. Bravo, bravo za napad, ajmo dalje. E, Bugi. Gledam na zamlo, to šta je zaboravio. Tomke, vidi ga. Gledaj vamo, gledaj vamo. Gde te traži? Ide preko, puna! Jako jebe kišno, još više se sada. On je sladno. Nije on uopšte ukakirao. Ide svak! Evo, evo, evo! Bravo, pa to! Jelaj, pucaj, Aleksa. Kako si ti budala, bože, bože. Jebeš na čari pitanje, Duksi. Jebeš, hop! Ti bro, kako ti se zove? A povijek što provjerava, da li sam mu šta uzeli. Zamisli da nisam budala, kako bi bilo. Ovako bi mnogo lepo. Nije rekao da nisi ubacio nešto unutra. Kad sam izgubio Čaniksa, nam, pa nam, zato sam ti uzor. Sad ću da ga držim do kraja utakmice tamo. Ne mogu da te gledam kako ćeš da tuguješ. Znaš kad sam se setio? Da ću u vece, nikad, nikad, šut nije, bre. Polako, polako. Ajde, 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 aj
Ne, ne, ne. Mora malo i publika da se vidi. Osjet. E, strale, sad moraš malo da se spustiš. Ja ću da idem, hvala vam, ne, sve ovo bih ja, nego moram da idem. Moram zbog danice da idem. Zato je zaštit od više. Hvala, hvala. On tu neki to izašao, on je onako... Moram, ja ne čuo danice. Da mi trener rekao, moraš više Bravo, Aleksandra. Aleksa, koja je desetka? Kako? Nemoj da zezaš. A znači vratio se Vanja fudbalu, a? A vratio se fudbalu? Posle Kolubare, ono kako je skočio na koleno. Ja sam mislio da je završio. Ne bi ga prepoznao nikako, je. Pustio kosu. Ne, imaju operaciju. On ima operaciju pre, ono prvi put kad je bio. Ili je neki, na neki, nešto išao. Može li? Šta kažeš? Aha. Če dođeš, a? Ne, pojedem je. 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 Ne, pojedem
solidno je polovno. I ne, pa nema te da posto u njima. Da je rekli, njom ću se izjače. Nisam nijela, mi sam nam dobao tri minuta. Noć! Sad, Fredo! To je još bolje, ali je puno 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 puno. Samo da ti kažem nešto, svaka mu čast, majke. Ne, kome? Vanji. Da, treba da imaš glavu za to, evo tamo. Šišu kocu da manje pošto. I tako, tega, tega. A ovdje vidim neko ljuda, treba sad kruo lajka, pa je naravno. Da. Kako ti difa, da, za ljudi ti dole hvala. Aha. Su je poslužili. Pa znam, gdje, da im su preći ti dole, ali kao kome što je dole. Aha. Samo dosta je teren loše, da. Loše je teren, dosta. Bravo Leko, bravo Leko. Bravo majstre. Bravo.
Bravo Petre, bravo Petre. A čeka ga sve vreme. Ne, nazad, Vanja je. Da. Evo ti ga blok, evo ti ga blok, deci što. Opa, tvoja, bravo pa. Kako skakući? Bravo, mali za loptu. Bravo, Zorane, Bugi! Može ja na autogram, pa vika. Može ja na autogram. Kako će normalno? Viš kako je napravio ovaj luftere na... Pare u redu, samo mi ostavi. I posle onda što ne, samo što taksi dozvolu reći. Pare, on će ti se drugi staviti. Ona bi rekla, uzmi pare, nek se izgubi. Koliko treba da ti platim, još? Da dotiram u fond. Pa, ne razmišljam. Kako je dečko, dobro, a? Ja sam mogu četiri na prvi.
O, brate, mili. Ovo je treća, je. Sudija, bravo. Kje se vazna se okreće samo? Pa šta si maštala, Miro? Šta si maštala? Da vozim crveni. Ja mu lepo kažem, dođi da kupiš auto, kažem, mnogo mi to para za Miru. Pa šta bi sad, sad popravlja mi taj i onaj. Ali čovječ, ono nije loš, ovaj, lepo izgleda na auto. Pa lepo izgleda na auto. Pa šta, da se kvari nešto mnogo ili ne? Kažem, da se kvari nešto mnogo ili ne? Pa jok, čuka ga. Pa je. Znači ništa novo. A to nema veze s tobom. Sam pali je, brate. Kuću osiguravajuću. Jel oni nam vraćaju više? Jel ovi čarovići kuće neće odmati taj što da ne odaju? Nemaš ti svi ništa. Što te godi godi? Tebi će, vidi, ona je dobro... Gledaj,
Ona da napada 1000 dinara u osiguranju. 1000 dinara da je u osiguranju nije isplati štetu. Tebi će 50% napada od polisa. Ti svakako plaćaš 50%. Strale, da nam je ješke, bre. Prve godine, druge 40, treće 30, 4 godine treba požeti vrati polisa na početku. Gde ješ? Pa neće doći. Što? Što mu je? Otkud on to neće dođe? Jer tu nije, nije u inostranstvu, a? Uvijek je, po kojeg je bio ribač, više i puta dolazi. Koliko tako kaže? Sada sve plaćamo ovim policiju, da li ne znam kako vidi, neki policajci to ne vide. Jedno! Ne može da ti 50% plaćaš, firma plaća. Polisa plaća 50%. Ista, ista, ista. Bravo, Marino. Bravo. Ti smo da je polje zaklatilo. Bravo, bravo, bravo. Leksonel, oni mora da pobedu. Pa mora, polako, polako. Polako, Lacmane, smirije na nozi ti je. Da je penal bio, jeste, ali kad već nije sudio, onda sad ćuti. Ostao, nije ofsajd, nije ofsajd, dajmo, Leko! Bravo, Leko! Thank you.
Petre! Petre! Mora još jedan za nas, pa posle... Bravo, Latko, bravo. Polako, Gutko. Bravo, Latkone, bravo. Pazi, da ovdje sajko je. Uđi, Rutro, uđi! Šut, šut! Dajde sad! Evo ga, evo. Evo ga, evo ti. Vanja ti je tu. Loš je teren, kroz je loš teren. Ponesi, ponesi je još gozo. Perfect.
Pada, Franja, neće ti sudit. Bravo, mas é bem. Gađe ga, gađe ga. Ali šta mene radi? A šta mene radi? Šta? Nije mi se u kašu koja me interesuje. Na nekom zavadu mesu. Ja sam izbacio mesu. Ja jedem. To je prva pomisao bila. Bolje nas zanimo interesantnija diskusija. Krišom on to. Dajmo je sad! Znači, prešao je u vojstvo. Je. Koji je opored? 22. Ko pavi ga? Znači ga on prvi tamo na tebe. Sad ti treba, ne znam šta ti danas treba. Ovaj izbezanije imao jedan poviš.
dao dva, pa su četiri dva, a ne, oni Ajmo Petre, ajmo Petre! Od kad je Vanja u lokomotivi, ono? Od kad je došao? On bio, gdje je bio? A ne, ja sam mislio da nije, učinio mi se kao da je neko rekao Žarko. Onda u Kolubari, ono kad smo ga ušli u teren, kad smo ga iznali, posle toga, Boga mi, možda i godinu dana je povzilo, ne znam. Probaj Vanja, bravo. Mora još nazad, Lacko. Evo ga, ajmo sad, evo ga tamo. Jopa, bravo! Je, možda pričaš kada otiš, ja bih kad ona odskoči, šta ćeš je? Bravo, majster, bravo, bravo, bravo! Ja
Majku ti Božio. Probaj, Pajka! Probaj, Aleksa! Sad već treba da izmeni komplet, sve pet izbaci na prvi gol. Koliko ima kilometara? Evo, Beograd, Obrenovac, Slavonski Brod, puca 250 km. I nazad? Ne, u jednom pravcu. Kako je bilo? 0.4. Da. Pa minimum. To mogu, a? Pa ne, pa ja razmišljam na... Na primjer... Ne možeš žesto dobro dobiti. 50 centi je... Na 55 centi je. Može. Za putari, 55-60 centi po putari. Slava je slava. Moja putarina je bolje. Da, da, da. Na 60 centi. Ovo je isto to da naravno. Nema računica. Šta se radio? Do Obrenovca i dođem i od Obrenovca. Ne naplaćamo do Beograda, pošto vožem do Obrenovca. Nema potreba da ti vidiš kako je što je dobro na sve se vraćam. Vidi za vrenost i vraćam ga u vrenost. Onda ima ukupno trenutno, da imaš i računa, nemoj ti sada tu kako ne trazi, jer imam kako ne trazi. A mi jel, zapišemo i ono. Pa se ako očiš, ja to ne volim. Nastavi, nastavi! Ja kažem, cijemo i to i to. Igraj tu, igraj tu! Bugi! Bugi! Samo malo se povucite, to, da. Znaš kako ti stavi adrese, znaš, mislim, na tom ti da tablu, znaš, uvijek, znaš. A stavi adrese, znaš. Ne, ja sam stavio centru, to obično 215 km kuca, znaš. Obrema Slavonski Brod. 500 km, da ti, to ti je to, 5 puta 5, 25. Ti to ti je 260 euro, da ti. A Slavonski Brod se rekao? Da. Nije teška vožnja, znaš. A kada ideš? Treba da idemo u pola šest, da on završi, da završi to tamo nešto i sad, dva, tri i vraćamo se na... Nije, dobro vreme, znaš, nije ti gužo. Opa, Bugi, nije, sutra dan nije strašno, znaš, ali možda u povratku, samo da neče. Ajde, kažemo, 450 km po... Pa, lepo sam ti rekao, 260 euro. 260 euro. 270 euro.
Ko je izašao? Aleksandar, a? Srahinja. Proba je. Ajde Topke. Ajde Topke. Šutira ja sve. O, hvala te. Hvala Bogu da šutne čovjek. Je. Pet puta je bio u prilici da šutira. Ono loš trener, to se baš je loš. To što si. Pa nema gotovo, bret. Ono je bilo za novčanik samo. A? Ko je dao se? Devetka je ovaj mali. Ajmo, ajmo odmah, bravo! Jeste, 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 bravo sudija. Bravo, let's go! Možda sam malo više rekao 60 cm. Možda malo više sam rekao 60, ali nije, troškovi su velike. Ali opusti se. Opusti se. Evo ga, brzi. A ko je ovaj dečko? 19? Jeli? Ko je dečko 19? Znaš? Kako? U toči penal. Pazi, ako i dobiju penal, to je zahvaljujući našem. Pa zato što tražio zamenu, ovaj nije pustio zamenu na vreme, a ovaj uhvatio ovo. Ali gledaj, da ti kažem, pravo je. Šta je Bugi uradio? Ne Bugi uradio, ništa ne uradio. Bugi izdeo i ovaj skav rekao izmena i gvozdeno. Uhvatio rukom gvozdeno. A mislim, glupo šta je. Sudija je da kriju, što je viko, ako su krenuli, što je viko kog izmene? Ja mislim... Neko je izmene. Izmene je rekao, Mare je rekao. Mislim da je zakasnio Marko. Mare je rekao. Ali on je dozvolio izmene. Ali gledajte sad, gledaj sad što radi vrhunski golman. Pa sad ćemo da ga zoomiramo tako. Aleksa. Ako bude odbranio penal, da mu napraviš ono jedan naš srč. Tomke! Ajde!
Marko, ovo je tvoj goje. Mare, vidio si ko? Znaš šta je interesantno sad kako je izvršio izbor, znaš? Kad bi mogli, kad bi htio se nastaneš imaš kako hoćeš, onda mora da vrati sve, da se ovaj vrati nazad, da. Ovdje je duva, bre, tamo nešto vas potrebno. Polako, tako, samo polako. Evo ga ovdje, promeni stranu. Bre. Opa, bez faula, bez faula. Izašla. Digni zastavi. Ja, bre, Tomke. Odmah cvele, bravo! Tako se radi. Lino, Vanja, Lino! Ali ko te znači da je dolaz. Ajde, Keso, nemoj da smo dolazili džabe, ej! Opa! Tak vozim taman da ga isfoli. Ali u Hrvatskoj ima metan, je li? A? U Hrvatskoj, da li ima metan? Jo, to ne znam na autoputu da li imaš, možda samo u... Ma u gradu, pa na autoputu nema nije... Ne, ne, moguće da ima u onom, bre... Kjesu, kako se zove ona, ono odmaralište kad pređemo u Hrvatsku, pa prvo s desne strane? Na pumpi onaj, bre, kako se zove? Čekaj. Tamo gdje ima jedan hotel. Gredan, ona je posle dođe. Uđe na pulka, o jeben ti kad stane možda. Tu je ini na pumpa, znaš moguće da vam je ini. Tu kamioni svi staju. Ma ne, ima tu i onaj hotel bre, ima ono sve, znaš što svi... Gdje, u Hrvatsku pa? Da, čim pređeš. Čim uđeš u Zagreb, pa levo. Pa, slušaj, ti kažem, isplatilo bi mi se. Isplatilo bi mi se. Tamo 10 puta. Čim prođeš granicu i prođeš putarinu, da prođeš putarinu, odmah s desne strane pa vidiš šta je, kako se zove. Ma ima u Slavonskom Brodu, u samom Slavonskom Brodu. Ima, a? Pa tu, do tamo imaš, da? Pa 200 km. Pa ja imam, ja mogu da pređem u gradu 250 km, na otvorenom preko 300. Evo ga. Evo ga. Plus imam benzin. Mora da ima, imaju oni. Pogodine pumpe mora da imaju. Koliko je sad? 5-1, jel? Nije 6, bre, 5-1. Petar je dao 3. Ćao. Strale, sad na kolače navali, je. E, sad kako se zove, mogu i Bug i Mariko dođu da igramo. Ajmo, plavi, ajde! Sad ću gori, sad ću gori!
Škesa da ga da, pa možda prekinemo snimanje sluha. Opa! Evo ga Kesa, evo ga Kesa! Desno, desno! Bam, ofsajd. Lako cvele, gledaj malo, ej. Opa! Bravo! Boga mi da je išlo sa strane. Onda one godine. Da, ništa. Ovo je bilo klanje, bre, onda. Pa je onda da otpiši se dvojica, tako kad smo igrali. Ovo je već sad igraju u Vojvodinu sami. Ko? Pa Pega i Dragan. Pa Pega je sad igrao protiv vas, jel? Onda se da. I onda i Lep dan danas, brate, za igru, dođe. Samo da je teren bolje, jel? Teren je očin. Bravo, Tomke, bravo, Tomke! Vidi sam, bravo, bravo, majstor, bravo! Ko Gvozda volio? A? Nije ovo Gvozda, nije. Gvozda nije dao jedan, a? Na Bakić. Bakić. Isto. No, Bakić je bacio. Koliko ima levo nogu, nema šta. Isto dribla i isto šut. Znaš ko ima stil? Ovo, imaju Aleksa u Aleksa i Bakić imaju isti stil. Aleksa i Aleksa u Voždovcu, nema. A on i Bakić imaju isti stil igre, ponašanje, kretanje. Opa, Bugi, Bugi. Šta bi na kraju od razgovora, Bugi? O, ništa. A, čekaj ga malo samo, Tomke. Samo sekunda. Fal, fal. Hvala, još Kesa i Tomke da daju, pa možda idemo. Još Kesa i Tomke da ga daju, onda možda idemo. Pa, odličan pas. Thank you.
O bre, pusti je, Vanja. E, sad si prečerao, imao si igrača s polja. Ajmo Kesu, ajmo Kesu, sad je traži. Evo je. A, brate moj, ti ga mi. Bravo! Pazi kad sam ga snimio u sekundi. Samo što sam upalio je. Prekini, pa upali. Opa, vidjet ćeš pa ide. A da, ajde, dok se pozdravlja. A neću, bre, beži. Sad sam prekidao namjerno zbog baterije. Gde je matori cele, mu kažemo cele i javi se. Gde je, nije, a jeste? Offside, hey! Cele pošao ranije, znaš. Pa dobro. Upa. Evo ja. Ne znam to, Aleksa, dok ne vidite on. O, u bateriju nisi puni uopšte, Aleksa. Jeli? U bateriju nisi puni uopšte. Pa ne, kako da je napunio, brate. Bravo! Ajde! Ajde sad! Ajde, više nije, snimat ćemo do traja. U, brate, mnogo. Ubiš. Ovo ispade rukom. Javi se, cvele! Bravo!
Slušaj, da ti kažem, ovo će te skupo koštati. Ne znam koliko priznaju u FSB. Dokle broje? Bravo, Keso. Ima Bogdan još 10, 12, 12, 13 minuta. Bravo, mali, bravo. I ti je prebaci, jednoga Ješke tamo. Jevi ga, samo ga forsiraš bez potrebe. Probaj, Tomke, probaj! Pa šta se dolete, pucajte te gole. Sad malo šute, da li ste dole? U šetnju. Bravo, Tomke, bravo. Kuko? Ima da se igra dosta. Ima da se igra dosta. Tako je nama bilo proti Telekom, proti Partizana prošle godine. Kad je Marinko snimao. Bilo dosta. A? Pa dosta da. Možda si vidio do 15. Taman sam mislio da dupliram dozu, taman sam mislio da dupliram dozu, ali ništa. Probaj, Ješki. Opa! Takav prohod. Ali, bre.
Lako, Cvele! Haj sad! Haj sad! Jao! Jao! Ja ću da popijem. Pa rekao si da ću da radiš. Konor! Ne, neka, evo, poslije mi da ga znam. A? Ne, Mariko bio vidio. Mora ga da. Hej, samo da sam još i snimio me. Evo, onda se ne važi. E, još i, još i kjesa, pa da se ne trezim dva dana. Pa da počne ovaj Đurđevdan kako treba. I koliko mu to sad dođe? 11, ja. Od zrak ti po dva broj, šta ti je bre, nije ovo košak je. Ovo vaterpolo. Pa evo vidjet ćeš 11, ja te budu izbacati. Ajde, Bugi, ko da daš? Ređe, Mika, kao? Pa je Bugi neće. Uči nešto! Sveđa! Sveđa! Pazi noge, pazi noge, Vanja! Bravo, bravo! Ne, nije masa, ovo je... 10 kila manje nego što mi treba. Ne, nema veze to, nego vidi se da nema snage, znaš. Pobegu bi gumom, znaš, nije to, nego vidi se da, da mu treba treninga, znaš. Opet si ostaj dok jesu. Probaj, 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 probaj! Pegli! Pa malo sam mislio litru da naručim. Ali ja stajem u bilo vremena, neće sad i pečenje. Kud mi vrati novčanik? Ja gledam ko je vrlo i mali. Ne jeba. Pa jeba. Dok je u odbranu. Napolje, za mene. A bi bilo ono, prava se aranđela zbog što. Evo ga, sad će, vidi ga. Evo ga, op, op, op. Bravo, Cele. U to mi je ono to. Ali loše je zahvatiti, mislim da mi pratili. Ali šta je ovo? Ajde, Tomke, gladni smo, ej! Ej, pa ću ti matezo. Gdje sam te i vozio? Čekaj, si ti iz Leskovac ili iz Pirot? Dakle si? Vuče prema Pirot! Jel duva se verac ili južnjak je? Jel duva se verac ili južnjak? Taj mali može da igra lepo, ne? Samo je prst, opa! Dobro si ti prošao. A mora jače malo, Cvele, jače malo.
Ode, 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 ode. Mali, zadaj ga. Hop. Ej, jak. Tu je, tu kraj je gotov. Pa da, pa ja, šta ti je? Koliko? Pa ja, trebalo je. Pa šta ti je osim? Nema kraja, brate, dok Tomke ne daje još jedan, nema ništa. Polako, polako, polako. Komplikuješ. Aj sad, aj sad. Idi, idi, idi cele. Bravo, majstore, bravo. Aj sad unutra. Zaboravio loptu. On ide telom loptu ostavio. Kako li je ždera? Pa bio je protiv Difa, gledao, ne sme da, dobro je sve, ide, ne pije lekove, a ne sme da trenira, da kaže ako pa jeste, jeste, Vaske isto. Kome bre? Pa Ždera, Vaske, sve isto djavo. Vaske, Vaske je juče počeo trenirati. A Vaske te nije taj virus upotio? Pa, ja koliko mi debeli rekao kao isti. Nije Vasa rekao koja manji obu. E pa ne znam. Juče je Vasa prvi put bio nukaj, kaže mi Đože. Ždera protiv Difa je rekao, pitao ga kako je, šta je... Jer Darije, Darije dva meseca pauzirao. A se išao i na košarku nešto skoro. Kao, kaže mi, debeli kašljak po cijelu dan po kući. 15, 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
Ko hoćeš? 11, nije 12.